Halo, dobar dan, da li je to dvorac? Da, izvolite. Ja treba da organizujem ekskurziju za moje odeljenje kod vas uskoro, pa me zanimaju neke informacije. Izvolite. Da li je vaš dvorac bogat onim starim sobama? Pa sad sobe su renovirane, znači one su renovirane za izdavanje kao hotel. Aha, imate veliki hodnik i tako? Pa sale su i hodnik, to je sale su ostale, znači spoljašnji izgled i unutrašnji zidovi su ostali isti. Aha, to je sve u redu, odgovara našem planu. Samo ostaje još jedna stvar da vas pitam. Da? Znate o čemu se radi? Ja sam pričao mojim drugarima kad sam ih ubeđivao da idem baš kod vas, da sam bio sa mamom i tatom kod vas i da sam video duha. I sad se bojim kad oni dođu i ako ga ne nađu, naljutit će se na mene i vratit će se odmah. Pa jel bi mi mogli da organizujemo nešto za njih? Pa ne znam, to morate da vidite sutra u toku dana koja koleginica bude radila, koja vodi obilaske, pa s njom morate da se dogovorite. Bilo bi sasvim dovoljno da se vaša koleginica prekrije čaršavom i da samo protrči jednom po dvorištu. Aha. Pa ne jel bi htjela vaša koleginica možda? Pa ne znam, morate nazvati koleginicu sutra pa je pitati. Jeste vi do sad radili to? Ne, nismo. Jel biste vi možda htjeli da protrčite? Ne, ja sam duh i ovako dušo moja kako izgledam. A kako izgledate? Jako duhovno. A jel zveckate lancima? Ne zveckam lancima, ja zveckam zubima. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S. Prijatelj malog Marka, Stobi Flips, za sve generacije koje rastu sa nama.